Ministar i načelnik Generalštaba Vojske Srbije sa zaradnicima obišli su objekat i postrojenje za kontinualnu nitraciju celuloze C9A, za koje je novac obezbedila vlada Srbije kao i lokaciju na kojoj se grade međufazni magacini za smeštaj zapaljivih i opasnih materija. Ministar Vulin je izjavio da je Milan Blagojević namenska jedna od ključnih fabrika u lancu odbrambene industrije Srbije, da će država nastaviti sa ulaganjem, ali ne samo nju, već i u čitavu odbrambenu industriju Srbije. Prošle godine odbrambena industrija Srbije je izvezla 569 miliona dolara, a ove godine očekujemo da će rezultati biti još bolji i da ćemo imati izvoz od preko 600 miliona dolara. Odbrambena industrija Srbije je strateški interes i vlade i naše države i sve odluke koje se budu donosile, donosit će se da se industrija razvija, da radnici imaju sve bolje uslove i da se naravno vodi računa da se osvajaju i nove tehnologije. On je dodao da radnici u preduzeću Milan Blagojević mogu da budu mirni i sigurni, jer će njihova fabrika i dalje rasti i napredovati. Direktor Radoš Milovanović upoznaje goste sa razvojem novih sredstava naoružanja, vojne opreme i sistema i načinom na koji su potrošili sredstva dobijena od vlade Srbije, a koji su im obezbedila bolji kvalitet proizvoda i veću bezbednost. Danas sam posebno potencirao i obavestio i gospodina ministra i načelnika Generalštaba koliko ulažemo u mere bezbednosti i propise rada. I to zaista svake godine minimum 1,5 do 2 miliona eura. Ovo je mnogo opasna proizvodnja, videli smo danas svi zajedno, ali se mi trudimo i dobro je što imamo upotrebnost kapaciteta iznad naših kapaciteta. Znači, imamo potrebe za našim proizvodima i za potrebe Vojske Republike naše Srbije i izvoz veliki u sve zemlje Evropske zajednice. On je dodao da je velika retkost na jednom mestu, u jednoj fabrici, imati proizvodnju jednobaznih, dvobaznih i trofaznih baruta, raketnih goriva i drugog, za što će lučanski hemijski gigant biti spreman nakon investicija vlade Srbije uz učešće sopstvenih sredstava.